Dobro. Generalno, šta se dešava sa edukatorima, malo više od njima. Oni provode polovinu radnog vremena u obrazovanju, čak polovinu obrazovanja, znači stalno se usavršavaju. Oko 20% u planiranju i pripremi seminara i edukativnih emisija raznih. Oko 20% u nezi održavanju životinje objekata i imaju uglavnom puno radno vreme, često rade uvečer, u zavisnosti od obrazovnih programa vrte. Koji su njihovi izvori, mislim, izvori podataka, izvori informacije itd. To je sad program koji postoji u okviru vrta, ali internet, razni bedeke, novinski članci, reportaže, putopisi, udžbenici, saveti iskusnih kolega, poznavalaca vrta itd. Znači oni se zaista iz raznoraznih izvora informišu. I samim tim i vodič, odnosno edukator se informiše i poznaje sa zadacima izvođenja programa, ali kako sam malo pre pomenuo i profilom grupe, potrebno je da skinemo profil grupe. Vidite, bit ću vam prvo iskren, svojevremeno sam, pošto sam uvodio stalno ja, stalno nešto menjam i stalno imam neke inovacije, u svojoj satiričkoj agenciji uveo nešto što nije imala nijedna agencija, nema i dana nisu sveti, profil klijenta. Gde je pisalo, gospodin Marko Marković puši, ne puši, pije, putuje sa tim i tim, putuje prvom klasom, preferira više spratove hotela ili niže spratove hotela, laskavac je, ili je troublemaker, neprijatan, znate, ili opet boluje od toga i toga, znate, više voli planine ili more, tako da, i u tom profilu klijenta, u dosijeju, kako smo ih mi zvali kao maltene policijski, stoje njegove lične karakteristike. Zašto? Pa da bi prilagodili ponudu njemu. Znači, nama to ne treba za policiju, nego nam treba da bi našu ponudu što više, to se inače zove tailor made, kao što krojač napravi naše odjelo prema našim merama ili haljinu za ženu, tako mi napravimo, skrojimo paket prema njemu. Zato je bilo dobro da vidimo koja je grupa i ne treba da bude razgledanje uvek isto, nego treba da bude prilagođeno toj grupi. Jer jedna grupa ima viši nivo znanja, druga niži nivo znanja ili možda neka elementarno znanje. Ili recimo neko dođe što mi se dešava, kao imamo pola sata za Kalemegdan. Pa čekaj čoveče, ja mogu da ga spakujem u pola sata, ali ti nisi video Kalemegdan za pola sata, to je nemoguće. Znači, dešavalo se to, žuri na avion ili opet, znači, dešavalo se i suprotno. Bilo je za loše vreme, pa nemaš čime da popuniš to sve. A šta da ubacimo i tako. Znači, uvek moramo da imamo neku izlaznu situaciju, odnosno alternativu. Vodič se informiše i poznaje znači sa zadacima izvođenja programa i profila grupe, da li su to domaći ili strani gosti, to nije sve jedno. Koje zemlje i mesto porekla? Opet ni to nije sve jedno. Zavisno da je daleka kultura ili da je bliska kultura. Ako je neko iz Hrvatske sad, ne moramo da mu opisujemo nas, ali ako je neko već... Hoću vam kažem ovi šta se događa, da prinesemo moje iskustvo sa tim. Vidite, koliko ne znamo i koliko u Srbiji ne obraćamo pažnju o tome ko su gosti. Primjer radi, bio sam vajde, 30 puta sam bio po Kini, dosta sam provao u Kini, bio sam u njihovom stipendista na vreme i tako dalje. I sada oni dođu kod nas i sad mi im damo, čim oni dođu negde, mi im damo vodu, sipamo led i tako dalje, damo im kafu, sipamo mleko. Prvo, Kinezi ne piju nikada hladnu vodu, piju isključio to. Isključio to. Drugo, Kinez jedino mleko koje pije ceo svoj život je majčino i nijedno drugo nikada. Evo, pa znam, zato vam i kažem, znači, potrebno je tačno prilagoditi ponudu njima, a mi, i onda šta im radimo? Mi im damo jednu porciju, ogromnu količinu, ako hoće oni to ne. Oni hoće 6 porcija, svega pomalo, da probaju više, da osete više, tako da. I vole taj kolektivni duh, to je ostalo od Konfučija, ja vam kažem da vole da dele sve, jer Kinez ne kaže ko Srbi, ja, nego kaže mi. Oni, idemo, ćemo da radimo to i to, tako da, uvek je to. Oni kad prave pauzu, družimo se cijelo dana posla, kad napravimo pauzu, ajme da radimo taj džin u baštu. Zajedno. Kako ja sam, sam ne mogu, mogu samo zajedno. A kod nas je, opet, hoću da kažem, sve to treba skinuti profil. Nacija, naroda, etničke grupe, zajednice i tako dalje, i na osnovu toga im to ponuditi. Dao sam vam samo nekoliko primjera. Ili recimo, dobio sam jedan zahtev iz Saudijske Arabije, želimo da uđemo ovde, ali isključivo da idemo na mesta koje su halal i da jedemo koje su halal. Sad,
da ne lažemo, mi to nemamo stvari. Koliko god da kažu, gdje je pasne halal, recimo vezano za hranu, je od načina gajanja životinje, klanja životinje, pripreme životinje, sve, pa do serviranja načina itd. Sada ja lažem ovdje halal, ali nije, znači. Ili recimo Jevreji košer, tako da. Jevreji od, recimo, isto karakteristika od Mojsija, ne mešaju meso i mleko. Prema tome, bio sam pristup jednom Jerusalimu gdje su rabini ušli štapovima, polomili tanjire izlog te radnje. Ja nisam ukapirao što rade ovi rabini, ne mogu da verujem. Svi koliko su agresivni, što se rade? Ovi su unutra jeli, upravo su mešali mlečne proizvode i meso. I oni su sve porazbili u Jerusalimu. Uopšte vam kaže, ja sam baš prisustvao tome, rekao da li je moguće da se ovo dešava. Tako da, naravno, ne kažem, ne govorim ovo u negativnom smislu, hoću da kažem na što sve treba vratiti para. Pa što bi izvinite, ali ima malo digresije o ovaj svoje temelje na jednoj Aziji konkretnoj miliju pričetiva, vezano za ovaj prvog zadruča sa svinjetima u Izraelu. I sad, tehnički zoološki vrt u Izraelu nema predstavnika svinja, izuzet pekari svinja. Koji pekari tehnički nisu svinje jer su jako udaljeni. I onda je to bila čitava priča između direktora zoološkog vrta i predstavnika verske zajednice koji su morali zajednički nastup da uzmu pred posetiocima i objasne da ova životinja izgleda kao svinja, ponaša se kao svinja, piše kao svinja, a zapravo nije svinja. Odlična priča, odlična priča. Tako da onako, mislim, ali zanimljivo koliko zapravo taj religijski aspekt i te faktore. Pa evo, verujte, je nama bliski narod, bio sam nedavno u Splitu i uvijek gledam da odnesem nešto što oni nemaju. I sad odnesem duvančvake koje oni nemaju, odnesem magulicu koju oni nemaju. I sad kao, ajde bre, kakva svinja bez kolesterola, to je nemoguće, nemoj da vas jezeš, kaže, to je nemoguće. Međutim, kad su probali, odnesem i peglanu kubasticu, onda kao, pa dobro, to je samo marketinški trik, ono iz peglanih flaša. On kaže, nije. I onda sam im rekao čega se prave, recimo, kad sam radio program razvoja drugog pilota, oni su mi zabranili, bukvalno zabranili da kažem da je to ograničeno meso i konjsko mesto isto unutra. U peglanu. U peglanu. U peglanu, jesno. Kaže, nemoj to da staviš, skine, briši iz teksta. Ono to ga kaže da staviš. A oni to rade. Oni su čak i brendirali sad, znate, kao čili, kao pilotski krškavar i naučno šta. Ali to su sve, kažem, i zato uvijek kad daš nekom, pa koji je nama blizak, poput Hrvatske, Crne Gore, tu okruženje, nekadašnje Jugoslavije naše, znači, opet treba da uzmiš nešto što je za tebe specifično i posebno. A što njima... ovdje sam dao jedan namjerno primjer da biste vidjeli, vezano za prezentaciju i komunikaciju, jednu radionicu koja je iz 2018. godine, da je jedan od lidera, da kažem, evo, prezentu, kao i mi danas što radimo ovdje zajednički. I da bi se, da kažem, razvio i unapredilo samopouzdanje i veštine javne prezentacije i uopšte govora, da bi se ljudi inspirisali, motivisali i tako dalje, uključili. Čak su dali vidjeti i cenu koja je po osobi, 40 funti po osobi i tako dalje, je da prisustuješ tim seminarima i trenizima, radionicama i tako dalje. Evo, to je njihov brand, znači logotip i tako dalje. Znači, kao jedan primjer samo, kako se to radi. Tako je. Nisam zvuk. Pitajte, zbog ovo životinje. Dobro, levo životinje. Šta bi još bilo sredstvo propagande, odnosno marketinga, a što bi moglo da pomogne, ja sve imam sam i to. Imate, ali evo dali smo ovdje išta neke primere. Neke stvari bi možda mogli da promenimo i prilagodimo, da kažem, nekim savremenim zahtjevima pažnje, eto tako nazovem sada, jer vremenom se to isto evoluiralo, menjalo se i tako, da bude što praktičnije. Ne ono kao nekad više izgledeš kartu pa preko celog stola i tako dalje. Šta po njemu diće, vrta, treba da bude voda nepropusni čepni format. To je ono što je sada, da kažem, in, što je trendy, eto. Manji od A4, A4 je sad postao preveliki. Mape vrta sa itinererima, znači dobro je bilo da imate predložene par itinerera. Itinerera je utvrđena staza kojom idemo, tako. Znači, da li ćemo bude, postoje putokazi, to je jasno, u zovrtu koja je. Ali ne znači da svi imaju isto interesovanje. Možda bi trebalo možda tematski staviti to za one koji imaju drugu. Drugi ideje. Objekt ima
ekipa i životinjama promoviše konzervaciju, znači uzgoj i predstavljanje, promenjiv i inovativan, znači makar korice se vremenom menjati. Jer dešava se recimo, ne znam, evo, 7 puta štampa je isto. Pa čekaj, nemoj sad 7 puta štampa isto, kao nova štampa, a u stvari sve je isto. Daj promeni makar korice. Znači, da neku promenu izazovemo u tehničkom smislu, u ilustrativnom, bilo kom i tako dalje. Ali, recimo, dešavalo se u svetu, Zovrtovi su zaista vrlo atraktivna mesta u svetu i oni su dostupni često u knjižarama i turističkim informativnim centrima. Mi imamo da može turističke informativne centre, sigurno da bi trebalo da bude i Zovret u turističkom informativnom centru. Mislim na publikacije, na promomaterijale i tako dalje. Evo ovde su neki primjeri kako. Naravno, što se komunikacije tiče, vodič treba da poštuje pravila ponašanja i naravno i moralne norme, da predstavi sebe, vrt svoju profesiju, grad i zemlju, znači oni predstavi, evo baš možda tim redom sebe, vrt svoju profesiju, grad i zemlju, da se rađuje naravno sa navodinavcem, da nosi, to je jako važno, vidite, ISO podrazumeva to, ne samo da se predstavite, nego da svako ima identifikaciju i karticu, bar to, znači, i da piše, recimo, čuvar taj i taj, ili ne znam, edukator taj, ili ne znam, biolog, ili veterinar taj i taj, da ima svoj ID card, ili pločicu, koja bi trebala da bude tipizirana, znači tipska. Najbolje sa logom Zovrta. Mislim da imate baš i lepo ove, što je dobre nade, lepo onako izgleda s njom. Kažem, ovo ide kakve se samo ima što ne znam. Da, pa eto, znam. To je kao na kongresu, znate, svi dođe. Ja i kad pričam na tom svojim imenom popratim, ali bacim pogled na damu, znate, koja nosi ime, pa onda je on slovim sa prezimenom, znate, ili sa jednom kolegom i tako dalje. Problem je praktično se zato što dobijete cedulju koja vam misli oko vrata. I to je ono da se kači o sve i svašta dok radite i zato je to uglavnom i ne misli. Ne može se nositi ovdje parate posta. Može da piše. Da, parate posta. Da je izazeno je da piše, da tako nešto ljudi ovdje. To znači čak tako što se nalije, to bi recimo bilo mnogo praktičnije. Jasno. Pa vidite, i kod nas postoje isto i zovemo potpuno površnje bez sve. Zovemo klimatskim parkom Rangeri, vjerovatno znam. Da. Nemamo drugo ime, nego smo nazvali Rangeri, šta? Ajde, Rangeri baš ne deluje, nije važno što ne deluje srpski, nego deluje malo bez veze. Jer kad ja pitam, čekaj, Ranger, šta ti radi, on kaže, ja ne znam šta mi to znači. Znači, u evo džerdapu mi čovjek kaže. A onda je bolje da ima na džepu, recimo, i što mi kaže, ti zveze. Ili da stoji, mislim, ako imaju uniforme. Znači, ako mi imamo uniforme, koje bi trebalo da su tipske, brandirane, tako, da onda, jer uniforme je pripadnost. Znate, da se ne lože, da se znači ono ponovno psihologija. Uveče uniformista vojnice da skoči prvi da pomogne uniformista vojnicu. Pa makar bi ovaj vatrogasac, ovaj bolničar, ovaj policajac, ovaj vojnik itd. Jer uniforma znači pripadnost. Ali utiče i na ponos, utiče i na da kaže slavu, itd. Usluga započinje i završava se komunikacijom, to sam rekao da je ključna komunikacija koja vodi bliskim odnosima, a neuspešna komunikacija vodi do alijenacije, znači do utuđenja, često do konflikta, osjećanja manje vrednosti itd., da ne kažem vređenja nekada i tako. Jer danas se mnogo promenilo, znači imate ljudi danas u Srbiji, ne samo u Srbiji, u celom svetu, koji nemaju kulturu, ali imaju mnogo para. I recimo, bio sam prisutan kad kažem vodiču i vodim se baš, da kažem, ozbiljno potrese, naravno koji je dovoljno iskusan, kad kaže, ja sam tebe kupio, imaš to da radiš. A on se naravno nije kupio. I opak je te ražao, da se ono obraća vodiču, ja sam tebe kupio. A on se trese i neprijetno mu je, jer doživlja kao da je stvarno njega kupio. I sad on mora da bude ponizan, ne znam kao, pa to baš nije tako. Ali opet treba to voliti na način da ne učeš u konflikt. Dalje, izgledom i ponašanjem daje primjer drugima, zaposlenima i svim drugima koji ga prate ili uče od njega. Usluge za početnje i vršenje sa uzmanjenom komunikacijom. Prvim kontaktom se stvara, da, nikad nemate dve šanse za prvi utisak. Ovo je uvijek tako. Ali ne znači da ako prvi utisak nije bio sjajan, da ne možete to popraviti najbolje. Možete si. Znači, stvara se pozitivni i negativni utisak. Od koga utisak, od koga zavise da li je interpersonalni odnos u toku razreda. Naravno, moram da priznam uspešno realizam na ture, zahvalnost gostuju su nagrade vodičeve. Ovo nije floskula. Hrvite, da danas, kad se ne osjećam baš najbolje, ja uzmem pismo ljudi koje sam dobio posle tura koje sam vodio.
I kad pročitam ta pisma, osjećam se mnogo. Šta su ljudi pisali, kako su doživjeli i tako dalje. Ta pisma nema materijalnu vrednost, a za mene ima emotivnu vrednost. I kad ja pročitam kako su tu ljudi doživjeli to rođenje, taj moj odnos prema njima i tako dalje, osjećam se bolje. I onda zaista imam mnogo toga. To su bile i stranci, i domaći, i tako dalje. Naravno što je, da kažemo, i dosta sam Jugoslovena vodio, kad kažem Jugoslovena koji se nisu izjašnjavali, koji su se izjašnjavali, kažem, koji Jugoslovena. Tako da, sve vremena, u sobi imam jedan safari šešir jedne Hrvatice koju sam vodio, koja kad je krenula raspad Jugoslavije, ona je skinula na Beogradskom aerodromu, kad su se rastavili, pošto je nastavila za zadnjem letu, skinula je te safari šešir i rekla, jedaš malo trajno, a naša zemlja neće dugo trajati, dajem vam znak sreće. I onda mi poklonu tu, ja kažem, a ne, ma nemojte, neće to tako biti, nemojte, molim vas, neću da uzmem tako. A ona ga je stalno nosila. I imala neke veo i bele rukavice, štitila se od sunca u Egiptu. I onda, dan danas mi stoji taj safari šešće nje u sobi i uvijek se setim nje. I te rečenice koje u stvari već bila početak kraja Jugoslavije. Zato kažem, ovo nije floskula, ovo nije tek tako stereotip neki uspješni realizam nature, zahvalno sam ostaju su nagrade ličnosti. Naravno da radimo svi za platu i da je jako važno da imamo tu ekonomsku podršku, potporu i prihode i tako dalje, ali sigurno da je zahvalnost ljudi isto tako važno. Često mi pitaju, pa što te radiš, nemaš nikakve koriste od toga? Kada osjećam se dobro zbog toga? Nema materijalne koriste, ali se osjećam dobro. Ljudi su srećni zbog toga, kad su oni srećni, sigurno sam i ja srećan, jer nije ideja da činimo ljude nesrećni, već srećni i zadovoljni i tako, tako da je to zaista pravi pristup. Znači, taj, kako sam rekao, personalizovan, lični kontakt je jako važan. Najčešći i najvažniji oblik komunikacije, upravo od raspitivanja, znači od interesovanja, do informisanja, komuniciranja sa zaposlenima, jer vodič mora da posjeduje, a i da razvija vremenom i neguje te verbalne sposobnosti, da govori jasno i glasno i motiviše goste. Zaista, podiže stalno raspoloženje. Informacija treba da je sažeta, precizna, zanimljivo prezentovana i da drži pažnju. Treba vremenom da izgradite sopstveni stil, po čemu ste vi prepoznati. Kao što su to uradili razni, da kažem, voditelji, TV voditelji, recimo, ajde, i ove stare garde, pa i ove nove, itd. Da se po njima onda prepozna i neki, ajde, neki javni servis ili neka emisija ili reportaža i tako dalje. Najavite unapred o čemu ćete govoriti, saopštite i protumačite rečeno. Recimo, vrlo često kada nešto kažete, vidite već po reakciji ljudi da im nije baš najjasnije, onda bi bilo dobro da se to protumači. Naprimjer, pravilo ponašanje u vrtu koje mora da važe za sve. Idealno da im kažete, ovo mi u vrtu radimo, ovo u vrtu ne radimo. To što ne radimo, očekujemo od vas da ne vidite. Znači, to je vrlo lepo rečeno, onako možda malo ušali, ali to... Pazite, do te mere je sve dozvoljno. Sve vremena kad sam bio u San Francisco, otišao smo u Alcatraz, i sada jedna žena me pita tako, brat, potrebno mi hitno toalet. I ja, pošto nisam mogao da se setim u tom trenutku gde je toalet, pitam uniformisano lice koje je u Alcatrazu, izvidite gde je ovde izlaz? A on kaže, pa vi ste u Alcatrazu, ovde izlaza ne. A ovo uniformisano lice, vidite ozbiljno. Pa što kažem, kod njih je sve zezet. I onda i ona počne da se smije, ja počne da se smije, ona kaže, znate li mi se posle toga manje išlo u toalet? Cijela priča je ovako suluda, ali zanimljiva. Neverbalne komunikacije su češće od verbalne, znači i često nisu u saglasju. Znate, ima tu ironije, ima cinizma, ima sarkazma, ma da, hoćemo, uradit ću. U stvari sam rekao, neću. Znate, i obratno, znači sve zavisi, gledajte malo i kakav je govor tela. Jer govor tijela ostaje utisak, znači izraz lica, osmeh, da li je mrsomeljan, da li je pozitivan, dobronameran. Pogled, devojka mi jedna kaže, znate, recimo na obuci vodiče, znate, ja izbjegam da gledam u oči, da ne pomislim nešto, da ja želim neko kontakt i tako dalje. Ja kažem, ne, mora ste gledati u oči, samo je način kako gledate najvažnije. Nećete gledati tako što nekog zavodite, nećete gledati tako poslovno da pričate, da komunicirate na drugi štema, nemojte izbjegavati. Jer ona kaže, ja izbjegavam pogled, jer ona kad gleda levo desno, to je utisak nesigurnosti, dobro, znam. Da vi ne gledate u sagovoriku, to je i nepoštovanje u sagovoriku. Prema tome, jako je važno, bez obzira na pol, da gledate sagovornika i da se njim komunicira.
Znači, izbjegavati gledanje u stranu, znači skretanje pogleda i tako dalje. Imate utisak kao da ste nesigurni ili da ne izgovarate nešto što je baš istina. Pozicija tijela, ruku i nogu. Imate ljude koji isto, recimo, odlični su vodiči, prošli su obuke i tako dalje, ali verujte, obratite pažnju kad vidite po gradu, on ko vojni ko, stoji priča ovako, stoji priča i ne pomeri se, znači, potpuno je ukočen. I sad, ih kaže, pomeri se malo, ne treba da mašeš rukama, ne znam koliko ima i, recimo, svoje vremena sam radio sa pokojnim Mirkom Lavirovićem, znate, koji drže misiju sad, pa sad njegov sin to radi, ali njegov sin ima pretrenu, brate, pa pretrenu gestikulaciju. On stavlja ovako, znate, ovako, ovako. Znači, baš, ako isključite to, posmotrime, to ja radim vrlo namjerno da bi video, da bi mogu da vidim, zaista je to pretrenu gestikulacija. Sigurno treba malo da to bude prirodno kretanje i tako dalje, ali ne toliko da to pada toliko u oči. Naravno, svi kažu možemo na sve teme da razgovaramo. Možemo, ali i ne moramo. Jer postoje nepoželjne teme, znači, kao što je veroispovest, kao što je plata, to i među vama, među zaposlenima isto. Znači, nismo svi ovaj, znači, ni pravoslavni, ni ovaj, Srbi i tako dalje, i ne moramo da budemo, što nam nije nikakva mana. Znači, plata, zdravlje, ispovedanje i slično, što može dovesti do konflikta. Znači, politika, naravno, nisam to ni stari čini, se nisam. Tako da bi bilo malo pripadnost određenim organizacijama i tako dalje. Ko puši, ko ne puši, ko je vegetarijanac, ko je, da kažem, vegan i tako dalje, tako dalje. Znači, važno. Evo i ovdje obratite pažnju, ne znam koliko vam te slike znači, ali evo recimo ovaj puppet show, znate, lutkarske, gdje su opet životinje tu. Ovdje vidite sa malim, ne mogu baš ni da vidim, ovo su, jeste sigurno neki sisari, ali ne mogu baš da prepoznam koje je život. Možda čak i mali psi. Možda čak i mali psi. Evo, recimo vodič baš. Vodič koji ima obećani mikrofon, vidite signali koje svako od nas, htio ili ne htio, željeno ili neželjeno, šalje tri signala. To je nauka. Šalje vizualni, vokalni i verbalni. E sad, tu je jako zanimljivo što kaže nauka. Vizualno traje tek oko 10 sekundi i zavisi od pokrete, mimike, frizure, odeće, držanje itd. Ali utiče na percepciju bilo koje druge osobe čak 55%, što znači da je vizualno najdominantniji. Znači, vizualni utisak je najdominantniji. Kažemo, delo ne čini čoveka, to je tačno, ali vizualni efekat je dominantan. Onda, ton glasa, šta znači ton glasa? To znači dikcija, temperament, akcentovanje itd. Znači, to je ono što se zove vokalno, ne verbalno, nego vokalno, utiče čak 38%, posle 55%, vizualno 38%, a reči koje izgovaramo, takozvani verbalni deo, je samo 7%. Isto da je samo 7% važno šta kažemo, a sve drugo je percepcija koja se odnosi na vizualno i vokalno. Znači, koliko je to važno? Naravno, držanje treba da bude uspravno, jer dešava se, znate, da uđem negde. Pa to je atmosfera, znate, da bude nevjerovatno apatična, znate. To su ljudi toliko, znači, poleti po stolovima, znate, nekako deluju melankolično, deluju nezainteresno, inertno, pasivno, tako da je što, naravno, ostavlja loš utisak o firmi, organizaciji, kolektivu, tako da. Držanje, znači, da je uspravno, nikada pogrubljeno, klonulo, apatično, gestovi treba da su prirodni, jednostavni. Odeća treba da je nenapadna, da govori o ukusu i obrije. Imate situaciju gde vrlo namerno rade, čak i iz obrtvima, ali kažem namerno, to nije slučajnost, to nije individualna karakteristika. Gde imaju masovne tetelaže, piercinge, gole stomake, farbane kose. To je više izazivanje pažnje i deo animacije. Upravo, tako da je to način da se možda još dodatno neko privuče. A ponašanje svakako uvek treba da bude u skladu sa odećom. Zato što se dešava kod nekih ljudi, kod muškaraca i kod žena, da ponašanje nije u skladu sa odećom. Muškarci odlično znaju, pa je dame, da ne čisto se ponašaju u odelu i u trenerci. Potpuno je drugo ponašanje kad se ti u trenerci i u kretanjima, i u, ne znam, manirima i tako dalje, nego kad imaš neko odelo maštu ili kravatu ili, ne znam, letvi maštu i tako dalje. Znači, opet treba to uskladiti da to bude sve sinhronično. Ovo što pomenuo sam više puta vanredne situacije, jer se život sastoji često iz vanrednih situacija. Jer sad moramo imati te izlaze iz vanrednih situacija, a koje su najčešće u mom životu? Ja ću možda da budem sad malo i neprijatelj, kazat ću vam
koliko putovanje divno, imao sam na putovanjima ubistva, samoubistva, krađe, tuče, gubljenje ljudi, gubljenje pasoša, gubljenje pretraga, sudare, i sve sam to rešavao. Verujte mi, nikada od domaće agencije, stranije sam, od domaće, nikada nisam dobio kad sam krenuo put, bilo kakvu proceduru, bilo kakvu uputstvo, šta raditi u takvim situacijama. Ali nikada. Kao da te situacije ne postoje. A što kaže Marquez, znate, postoje stvari koje se nikad nisu dogodile. I šanse da se to dogodi je, tako reći, nikako. Ali ako se nešto jednom dogodilo, vrlo je verovatno da će se dogoditi ponovo, a ako se dogodilo dva put, sasvim sigurno će se događati i treći, četvrti, peti, šesti, sedmi put, tako da. I onda, htjeli ne htjeli, morate da imate šta s tim, kako reagovati. Zato je važno da napravite izveštaje, da upravo sve što se vanredno dogodilo, treba da kažete šta se to vanredno dogodilo i kakva je bila izlazna situacija, kakav je bio rezultat toga. Kašljenje, muka, povreda, kolaps, svađa, krađa, zalutala osoba, to se dešava, posebno u vrtu, no, u velikim, ajde naš vrt nije tako veliki. I nadam. Ali, možda? Nadam. Da, da. Godišnje nivou se gube deca. Da, da, da. Eto vidim, da, to je to. Izgledaju dokumenta, stvaraju vrijednosti, novac. Znate, mnogo puta mi se desilo da su ljudi vratili. Zaista češće da su vratili nego da je bilo ukradeno. Znate, baš što vi kažete, naravno kada je grupa u pitanju, da neko nešto spusti, pa misli da je taj drugi uzeo, ali nije uzeo, krenu s decom, bez dece i tako ostane nešto. Da li je to omiljena igračka ili je to stvarno vrednosti uključujući pasoši i novac i tako dalje, ali dešava se. Zato taj krizni menadžment treba da propisuje izlaz iz vanredne situacije, reći gostima unapred šta da rade u slučaju neplanirane situacije. Znači, počnemo od onih uobičajenih stvari, znači reći, a ne, nismo svi slušali panike, da pričamo požar, poplava, udar, groma i tako dalje, nećemo da idemo na to, ali ono što se može očekivati. Dobro je bilo da gosti koji dolaze, i pojedinci i grupe, dobiju mapu, to može sve da su kalkulišu cenu. Dati mapu, vizit kartu, eventualno i tako, broj mobilnog, baš u slučaju gubitka neke situacije i tako da je broj mobilnog da ako se neko izgubi, tako da je odmože da se zove i da se nađemo negde na nekom mjestu. Koliko smo dece našli, vratili, radnici i mi, 5 paketa grad Beograd treba da nam uvijek. O, Bože! To znaju svi. A kako se najčešće gubi? Kažete, kako? Šta je kako? Kako odgovorni? Roditelji sedu u kafiću, dete koji je sa svima se izlazi. A to kad nekada muža, kad je velika muža. Ili druga varijanta, prosto samo odvoji se od roditelja u civilu. Polono mi ne gledaju šta radi deca. Da, da. A kažete mi, da li postoji mjesto u vrtu gde se najčešće gubi? Različito. Nema to. Nema pravo. Nema. Nema pravo. Ja sam mislio da možda postoji mjesto gde se to najčešće dešava. Nismo što se dostanemo da je pakar. Ali da se stavimo opet, povedne sam mojim iskustvom od leta, letos, za jedne događaje, šta je možda natjerao osobnim invalidskim kolicima da se predvrne i da dopusti do ograde četvoronoške i da krene da bocka lavove kroz ogradu, to je ono što... I da gure ruke ovako kod lavo. To nikad ne se desati. To se učinio. I trup uvjerio zadnji neku progutaj na lavo. Ja, Rajke, ne smiješ, pa gdje je taksi, pa gdje je novi, jedno te zabavi 3 sata da je ga. Na pola miliona posjetilaca godišnja statistika nije na vašoj strani, znači vi ćete prosto imati određenje procenat budala. Ne znam kako da će biti više. Nije to problem, problem su oni tipovi kada prosto tih ljudi koji vam čine razli ili vi imate statistički značaj. Da. Vidite, to jeste problem. Ja sam svojevremeno se borio i dan danas se borio za neke promjene u vodičkoj službi na strani zakonodavaca, ali zakonodavac je jako teško prihvata, znate, struku, jako teško struku. Možno već. Da. Insistirao sam prvo, srećno mi sad vraćamo, ti si mogao da polažeš za vodiča i logičku legitimaciju, a da ne prođeš nikakav psihotest, zdravstveni test i bilo šta. Znači, mogu se izađeš iz Lazara Lazarevića i da polažeš za vodiča i da vodiš grupu. Eto, mogu si, hipotetički. Sada su to uveli i verite, on je eliminator, psihotest je eliminator, 20% opere, znači na 100 ljudi, eto, 20 njih opere. Drugo, šta je bilo jako važno, na čemu sad insistiram, baš iz prakse, ali oni ne mogu da me čuli, ne mogu da me razumiju, smatraju da je to
to suvišno, je da vodič mora između ostalog ovih ispita koje polaže za da bi dobio licencu, mora da polaže i prvu pomoć. Verujte, mnogo puta ovo što mi kažete sam pružao prvu pomoć i ljudi su bili presrećeni, sam uspio da ih spasa. Bukvalno da ih spasa. Samo za koji čovjek imaju znanje, ako nemaju veze s vodičkim znanjima, nego imaju iz druge oblasti. Ali, mislim da bi to moralo, to je kao, i to polaganje sve što mi radimo za vozačku dozvolu. Kao, ne znam, za prvu pomoć. Ko to zna, ko to prati, ko to praktikuje postavlja, niko živi. Ali za vodiče to je jako važno. Mi smo imali za prvu pomoć, tako? Mi smo imali... Jesmo, jesmo, pre par godina smo imali isto ovde. Bilo je. Zakon to propisuje određeni procenat zaposlenih mora da dođe obuku za prvu pomoć, za požarstvo i za ne znam šta što ne. Recimo za požarstvo smo svi imali. Svi smo imali, da. A za prvu pomoć... Za prvu pomoć samo određeni procenat zaposlenih. Da, da, imali smo. Ali verite, vrlo je bilo značajno jer dešavalo se stvarno sve i svašta kraj. Od da kažem, uboda insekata, alergijskih reakcija, znate, padova, povreda, svega. Gušenja, epilepsije, da, epilepsije često i tako. Tako da, bilo je baš mnogo toga. Znate, koliko puta sam, da kažem, još i kažem unapred, da se nešto ne jede, ne pije, neka lokalna hrana koja je, da se ne pije voda. Znate, ljudi ne razmišljaju, recimo, gledam ljude i kažem, nemojte piti vodu, ne pijemo vi vodu, onda on sipo led sila. U, ne znam, u viski ili u botu i tako nešto, znaš, ne, u ovu, ne prelem vić, tako da se praktično uzao vodu preko leda, jer ne povezuje upravo led sa vodom, što bi trebalo da se lako uradi. Znači, tehnike podsticanja i snalaženja, ovo su samo neki primjeri, ima mnogo toga, ali kad vidite grupa u šali, da kažem, autistična, kako mi nekad znamo da se našljivo, znači, grupa koja ne reaguje. Znate, jer imate, to je stvar kulture, imate recimo Koreanci, Nepanci, kad im pričate, oni ne menjaju facu. I sad ti misliš da si dosadan, da si nezanimljiv, da to ništa razumiju, i onda vodiči piti, ali vi mene razumite, kao, kao da. I tako, onda vrlo često se dešava, i onda je potrebno da njih probudimo, znate, nekim stvarima, jer što je vrlo pristojan narod, inače, Japanci, ja mislim da su najpristojniji narod sveta, bar i moj iskustvo s njima tako, jedino što to ne pokazuje mnogo dok ne dođe trenutak. Da li se neko sretao s ovim, kad kažem ovim, možda se misli na životinju, areal neki ili neku situaciju vezano za tu koja se javi u vrtu, onda je mi tehnika takozvano rikošet. Vi ste želi da kažete nešto u vezi s tom temom, znači čak i ako nije želeo, a imate utisak onako kao da je krenuo ili neverbalno i tako dalje, kao izvolite, samo kažete slobodno i tako da ga mnogo hrabrimo da se uključi. Pa onda menjenje pravca. Tražite da na pitanje odgovore onaj ko postavlja pitanje, kao Sokrat. Sokrat ništa vi znate nije zapisivao, on nema pisane nikakve stvari, ali je Sokrat najčešće davao odgovore tako što kad su dolazili kod njega nešto ga pitali, onda njegova reč je bilo, a kako bi ti to uradio? Isto, kad vas pitaju nešto time, to je dobra caka zato što time dobijate i na vremenu. Ako baš niste sigurni, imate onda vremena dovoljno da razmislite o ovom odgovoru. I neko kaže, a šta je s ovima, šta je s ovima, kako bi, a šta vi mislite, šta je to? I onda dok jedan kaže, ja mislim ovo, ja mislim ono, mislim, možete da pripremite i razmislite odgovor ako već nema. Ili čisto da uključite grupu da biste oživili interakciju, koja je jako važna, da se ono uključi. Ili odgovorite citatom, aforizmom, anegdotom, šaljivim primjerom, to svi vole i to diže raspoloženje grupe. Da kažem, eto, nekim prigodnim narod, ne, nekim uvredljivim, vezano najčešće za temu, za životinje, za vrt i tako dalje. Ovo je ljudi na praksi, tako? Da. Da, postavio sam da su. Da. Se poznači ili su po tim verima ti. Da. Evo ovo se izlaze. Da. Ili ako ne znate odgovor, što je potpuno legitimno, ja da vam kažem kao, ja ovo rekao sa studentima, ne znaš, neka sam rekao sam, ne znam, ali sam rekao da ću sutra reći. Ne mogu sve da znam, zar je bolje da sam ih slagao, pa da kažem da, to se ovako radi, onda ne znam, proverit ću. Ali s to onda držimo obećanje, proverim i sutra im to kažem, ili prvom prilikom. Onda, ako ne znate odgovor, pitate nekog iz grupe, da nije možda to ne znate. Ja to ne znam, da ne znate ili nije, onda će se neko javiti. Ili zaposleni u vrtu, nekog drugog. Evo, svoje vremena sam bio u Leposaviću, znate, onda Leposavić je na Kosovu dolovi, znate, i Granici. Faktični granici. Jeste, južne patine, oni kao pripadaju Leposaviću. I sada, nekako su ljudi bili, ono, malo neki je politika na terenu, znate, na tu
odluku i na taj program razvoja što sam radio zajedno sa svojim ekipom. I onda, ma nema ništa, ma kakav turizam, mi nemamo ovo, nijemo ono, sve onda kakva apatija, neki defetizam i tako dalje, znate sve. I onda drugi kad pitam, dobro, imate li nešto, ne, nešto, bilo šta što niko ne da, svi počnu kao da se smeju, a jedan stari čovjek digne ruku. Ja kažem, izvolite, gospodine, šta ima? On kaže, imamo tulipu sedmiku, srpsku lalu, to niko ne da uspelo ovo. I ja kažem, kao što imalo više o tome, i on ispriča, i on svič, otkrio ono sve. I mi onda krenemo da brendiramo srpsku lalu, tu, tulipu sedmiku, napravimo logo tih turističke organizacije, to se zove sportska turistička organizacija kod njih, napravimo neku u obliku šajkače glavu, prilagodimo je i Albancima, vrlo namerno sam to uradio, odnosno, da kažem, muslimanima, jer je to bio i omiljeni cvet svoje veličanstvo. Inače, u Istanbulu čuveni karneval lala i tako dalje, i tako dalje. I onda, hoćete vam kažem da je toga se krenulo, sad imaju manifestaciju vezano za tu lalu i tako. Nije od čega možda se napravi ozbiljna priča, ozbiljna kako mi zovemo, inače, u struci, turistički proizvod. Vrlo značajno. Bitno je da zabeležite konstruktivna pitanja, odnosno, da kažem, čak ima pitanja koje su potpuno neočekivane i tako bitno je da imate sutra rješenje i odgovor na ta pitanja, ideje, predloge, rješenja, neko, evo i mi, među nama sad kad pričamo, od ovih silnih ideja bi nešto moglo da se i primeti. Vidite ovo što je, to se stavlja na prst, kao, znate, pa onda kao neki puppet show, kao neki ovaj, igra ili da kažem, tih životinica koji su ovaj, uglavnom za, deč, za manju djecu. Evo ovdje primjer jedan hranjenja i tako, vidi, dosta otvoreno ovako, bez neke kave za ogradu, naravno da se to može i tako. I druge, opet neke, da kažem,